I zdravo ljudi, kako ste? Danas ćemo igrati jednu igricu koja se zove agar.io. Jako interesantna igrica, kao što možete da vidite u pozadini. Pa ajde da počnemo. Ja ću se zvati Andreja, počtu kucam. Andreja, moje ime. I idemo, opa. Ovo se mišom usmerava, neće ti mene da povedno, ne, vidi ga, vidi cat, on mene, oj šam, malo se ispalio. Ne, u stvari tebe mogu da pojedem, dolazi vam, što mi bežiš, ubiću te. Ne, nećeš ti Andre. Malo sam te pojeo. Ne, koliko je on bio veći od mene? Kakav laž. Aj, počet ćemo ovo ponovo. Odsad sam naranđusti. Nemo skupljaj to pre. Tako. O, Francuska. Ti si gladan. Pa mene ne interesuje to, nemoj mene da jedeš. Aj, o ti, dođi. Aj, ću onda te, o možeš, ne, ti, easy, ajde mrš, easy. Ne, a daj, marš, Polon neće mene pomoći, a to nije zastava Poljski uopšte. Ajde malo Andrej, ne jediš, ovo. Malo prije sam sad vidio Srbija. Neko se zove Srbija. Bilo bi fora da imamo Serbian Games BL. SFRJ. Kakvi. Čiši moj. Evo SFRJ. Gde si Jugoslavio? Gde si SFRJ? Nećeš mene SFRJ. O, Titi. Gde si Titi? To mi reci bajo moj. Samo vej bajo moj, tako. O, dođi ne. Koji je ovaj naranđasti? UHCZ. Koji je ovo? Fuck. Ajde. Bajo moj. Nije dobro. Ne! Kakva sisa. Mrš. Sisa jedna. Izvinjavam se, deco. Da pokupimo ovo ovdje. Ajde mrš, Aksel. Aksel, mrš. O! Velika Britanija je baš Velika Britanija. Ali nema među... A ne, 6. To sam da kažem da ih nema među prvi 10. Ali evo su 6. Evo Ivica. O, dođi. Tako, ti me... Ne. O, to mi reci, samo vej, bajo moj. O, nećeš. Ne, a što mene?
Vidi me količki sam, brate. Aha, hoćeš. Čvork. Ajde. Kakav džiber. Što ne ide nekog svoje veličine. Nego mora mene malo. Ajde, Andrej, bre, Andrej. A ne, mislio sam da piše Full TV. Full TV kao onaj, naš. Full TV. To bajo moj. Samo vej bajo moj. Dođi TV. TV, dođi vamo. Ne. Kako mene uvijek svi pojedete, pa baš mene nađete. Koje ste si... Vidi njega. Aj samo probaj, pička. A, što bež? Ne. A ko su ovi plavi, brate, razvojeni neki? Ne može Andrej niko da stigne. Trki mrš. Mrš Irsi. Sad sam već u to. Sija. Neki pan. Fuck you, pa fuck you, ja tebe. Ne. To. A mrš. Grčka. Grčku bi mogo. Ajde samo probaj. Tu sam negdje s Grčkom. Nisam si... Oj. Crveni. Dođi, osmice. Ne, mrš. Aj, odigrat ćemo još jednu partiju. Daj, ne mogu da verujem, kako me nervira. A da li me sad, neću ovako da završim. Igramo još jednu. Nik, desit ćemo ga. Aha, oć čork. Ne! Daj. A još jednu, neću da umiram posle 20 sekundi i tako da završim. Ne mogu da verujem. Oj! Tako, uza zid. Tako. Sada se sroka malo. Da se narukam ovim malim i onda da pojedem nešto veće. I onda ja da postanem veći. I da to tako ide. Ajde neko... gdje si keder? Kader. Ne! Neću da me pojedeš. Ti. Ej. To mi reci, bajo moj.
To mi reci. Nisam, ne. Ne! A ne! Ne! Aj se spojite. Spoj. Spoj se. To. Ne! Mrš. Mrš. Uni 64. Mrš. Mrš zeleni. Ne! Ne mogu da verujem. Šta da se radi. To je bilo to za danas. Uživajte u gledanju. Ja sam uživao igrajući. Vi dole tapnite like. Vama je to lako, meni to mnogo znači. Pa onda vidimo se do sljedećeg puta. Ćao.